U Srbiji danas tokom jutra i pre podneva umereno do pretežno oblačno, ponegde i sa kišom ili lokalnim pljuskovima propraćenim grmljavinom, uglavnom u severoistočnim, istočnim i jugoistočnim predelima naše zemlje. Posle podne očekuje nas smanjenje oblačnosti, pa će pred kraj dana biti i sunčano. Duvaće umeren severozapadni vetar, a trenutna temperatura je od 11 stepeni do 15, maksimalno dnevna od 23 do 27. U Beogradu danas tokom jutra i pre podneva umereno do pretežno oblačno, tokom drugog dela dana očekuju nas i sunčani periodi uz umeren severozapadni vetar. Trenutna temperatura u glavnom gradu 15 stepeni, maksimalna dnevna za danas do 25. Ovo je prognoza za naredne dane. Na severu zemlje u petak pretežno sunčano, u ostalim krajevima umereno oblačno. Maksimalna temperatura od 23 stepena do 27 stepeni. Za vikend sunčano i toplije, ali uz sveža jutra u dolinama i kotlinama bit će uslova i za pojavu magle. Maksimalna temperatura od 25 stepeni do 30. Naredne nedelje ostaje sunčano i očekuje nas tropski toplo vreme sa temperaturama i preko 35 stepeni. Mihalis Kacuris, 29-godišnji navijač AEK-a, ubijen je u Atini nakon napada hrvatskih huligana u noći između ponedeljka i utorka. Mladić se našao u blizini stadiona AEK-a kada je počela tuča, a onda su ga Hrvati izboli u gužvi. Navodno je nož kojim je ubijen Grk ostao u ramenu i sumnja se da je arterija bila presečena, nakon čega je i iskrvario. Jedan od svedoka prepričao je i jezive scene sa ulica Atine i naveo da su jednoj osobi huligani čak ocekli i uvo. Ko sme da stane na put huliganima i do kada će mladi životi biti ugašeni zbog različite boje dresa? Ovoga jutra razgovaram sa mojim gostima. Sa mnom u studiju je Dejan Anđus, novinar, Milan Stojadinović, novinar rubrike Crna hronika, dnevnog lista Informer, kao i Vladimir Tomković, urednik sportske redakcije dnevnog lista Informer. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Teška tema i težak razlog našeg okupljanja, ali šta kažemo danas, tri dana nakon tragedije? Znamo li šta se tačno dogodilo? Pa znamo od prilike. Znamo na osnovu toga što se evo baš jutros pojavio snimak. Jedan grčki portal Prototema objavio je snimak valjda sa nekih sigurnosnih kamera koje se nalaze u blizini stadiona AEK-a, gde se vidi kako izgledala, jednim delom kako izgledala ta organizacija hrvatskih huligana, da su oni, kako se objašnjava u tom tekstu, u miru i tišini se valjda sa raznih strana prikupljali, došli do određene tačke gde je bio dogovor da se nađu, tu kad su došli do toj tačke spajanja, od tog momenta su krenuli, kako piše tamo, kao odred smrti, kao razularena masa. Vidi se da maltene, na tom snimku se vidi da maltene svako od njih ima po jednu štanglu, odnosno dugačku motku, u rukama, u ruci neki imaju lance. To znači da su oni krenuli sa namerom da sprovode nasilje? Očigledno. Mislim da je to sad vrlo, vrlo jasno da se vidi iz tog snimka. Na kraju krajeva vidi se iz rezultata toga šta su oni uradili. Da su tamo porazbijani silni kafići, izlozi, prodavnice, trafike. Kako su očevici pričali još prvog dana, da oni nisu birali, uopšte nisu gledali koga udaraju, da su oni upadali u kafiće, da su tukli, povređena jedna devojčica koja ima 12 godina, jedan svedok, vlasnik jednog od kafića, inače jedini čovjek koji je hteo, tih vlasnika koji je hteo da priča, valjda u strahu, ostali nisu smeli, rekao je da su čak i jednu trudnicu valjda udarili. Znači, bukvalno nisu birali da li je to muško, žensko, deca, oni su došli s namerom da seju strah, da naprave katastrofu pravu, ne mogu da garantujem, verovatno im nije baš bila ideja da ubiju nekog, ali kad idete sa štanglama, lancima, ne znam nija šta su sve koristili, sekire na kraju krajeva, piše da su, Grci pišu da je i to čak bilo u arsenalu, pritom su koristili, mnogi od njih su nosili kacige, one koje koriste motoristi da sebe sačuvaju, onda je, kako da vam kažem, možda ne idete s namerom da ubijete, ali je to onda verovatnoće da se to desi je ogromno. Da.
Gospodine Anđus, šta možemo da kažemo? Čija je ovo odgovornost? I da li posle tako strašnog događaja imamo prebacivanje odgovornosti, krivice? Juče su se pojavile informacije, a tiču se Dinama iz Zagreba, koji su javno optužili AEK da koriste tragediju i ubistvo mladića za neke svoje svrhe. Za koje svrhe može da se koristi tako nešto? Da vam kažem, prvo, imate dobar slogan televizije, ko sme, taj i može. To nisam stigao da pohvalim, prema tome treba da nastavite u skladu sa sloganom. Dobar je slogan. U skladu s tim probat ćemo ovde u emisiji da budemo zanimljivi, ili bar ja da budem zanimljiv. Ja sam novinar u penziji, malo sam, kako bih vam rekao, van forme, a imam i neka svoja uverenja koja su malo dijametralno suprotna od većine ljudi, tako da obično ljudi kad sa mnom pričaju uvek uđu u neku turbulenciju, imaju, kako se zove, zaprepaste se kad iznosim neke stvari. Ovde ima mnogo pitanja, ovo što je kolega Tomković, doduše, on je aktivan i urednik, a ja sam penzioner, otvorio. Prvo, postavlja se pitanje ko je ubio. Ako se bude izvukao zaključak da je ubica Grk, onda cela ova teorija i stvar pada u vodu. Ja igrom slučaja, pošto to pratim, to mi je hobi. I teško mi je da se prebacujem sa teme sudova, demonstracija i tako dalje, politike, da se vraćam u ove sportske vode. To mi je sve teže u životu. Da vam kažem, ja to pratim 40 godina, imam kao hobi. To rivalstvo AEK-a i Panathinaikosa je jedno od najizraženijih svetskih rivalstava. Mi znamo za rivalstvo Olimpijakos, Panathinaikos, ne znam, vi ste dama, koliko to pratite, a to rivalstvo AEK, Panathinaikos je u samom centru Atine, pošto je Olimpijakos klub sa ruba grada, on je iz Pireja, dakle ne spada u centar Atine. To su navijači koji su potomci Grka koji su proterani iz Turske. AEK je klub izbeglica, a Panathinaikos je klub starih Atinjana. Znači oni se dele tu i socijalno i tako dalje. Ovi su desničari, Panathinaikos, ovi su politički levičari, tako si AEK-ovi navijači. Čak naginju ka komunistima i tako dalje. Ljudi nisu ispratili jedan detalj, a to je namešteno grčko prvenstvo, gde je Panathinaikos vodio celo prvenstvo. Ja sam čak komentarisao s nekim ljudima gde sam privatno pio kafu i pratim grčku ligu i tamo imam svoje favorite klubove. I primetio sam da je Olimpijakos namerno igrao protiv Panathinaikosa na krvi nož, kao trećeplasirani, da bi oštetio Panathinaikos i pomogao AEK-u da bude prvak. Jer Olimpijakosu je draže da Panathinaikos izgubi titulu nego AEK. Navijači Panathinaikosa smatraju navijača AEK-a izdajnicima samim tim što su se udružili s Olimpijakosom protiv njih. I još nešto, to traje godinama, kao što su Delije pobratimi sa Olimpijakosom, kao što su Grobari pobratimi sa Paokom, tako su Dinamovi navijači pobratimi sa Panathinaikosom. I meni prvo što je prošlo kroz glavu, ne znajući, ne prateći, da može lako da se desi, da su navijači Panathinaikosa bili domaćini, da su bili u sadejstvu sa navijačima Dinama. I ja sam iznada rekao rečenicu, a šta ako je ubica Grk, navijač Panathinaikosa? Izgleda da sve ide u tom pravcu. Ja? Onda se ruši teza o tome da su katolici napali pravoslavce i tako dalje. Samim tim što su pobratimi navijači Dinama i Panathinaikosa, onda to ne može da bude Orthodox Brothers. Može da bude Christian Brothers, može da bude hrišćansko bratstvo, ali ne može da bude Orthodox Brothers. Prema tome, ovde se krenulo u jednom pravcu da su Bad Blue Boysi jedini, najcrnji na svetu, pa su samim tim što su Hrvati, pa samim tim što su katolici, pa su napali pravoslavne Grke. Međutim, ako uzmemo ovaj aspekt da navijača Panathinaikosa i ako se dođe neposredno do toga da je ubica navijač Panathinaikosa, onda to menja sve na stvari. To je jedna stvar, vezana neposredno za ubistvo. Drugo, tu će da rade advokati, tu će da rade utvrđivanja. Pitanje je da li su te kamere zabeležile, kako su zabeležile. Ovi hrvatski navijači suočit će se sa paklom, pošto ljudi ne znaju kako izgledaju grčki zatvori, koridalos i tako dalje. Međutim, ni Grci neće moći da idu do kraja, jer pre ili kasnije će i grčki navijači pasti negde na nekom zapadnom terenu, pa će biti tante za tante. Dakle, način na koji se ovde prikazuju grčki navijači ispada da su oni cvećke.
ja to vrlo, vrlo često mogu da vidim, pa se uključuju sad, ne znam, grčki novinari i tako dalje. Oni su najpoznatiji huligani na svetu. Dakle, oni su preteča ovih Bad Blue Boysa i, da ne kažem, u regionu još kojih navijačkih grupa. Vi u Grčkoj imate, da nemate gostujuće navijače. Oni su prvi ukinuli derbije. I to unutar gradova. Kad igra Olimpijakos protiv AEK, ne postoje AEK-ovi navijači na Olimpijakosovom stadionu. A kamoli kada igraju atinsko-solunski klubovi, ne postoji način da atinski navijač doputuje u Solun uopšte. Prema tome, ovdje se predstavlja kao da su ovi kao cvećke, onda ovaj je ubijen navijač, on nije huligan što je ubijen, a ubili su ga huligani, mi ne znamo da li je ovaj bio huligan. Prema tome, tu se otvara mnogo tema i zaključno, da završim ovaj rečenicu, jeste šta i kako dalje. Uz osnovno pitanje, to je dosta laičko pitanje i nemoguće na njega odgovoriti, kako stati na put? Ja sada kažem nikako, to je nemoguće, zato što je to jedan ogroman sociološki fenomen. Navijačkim grupama ne može da se stane na put, ne postoji ta služba, ne postoji ta policija pod kapom nebeskom. Ono što me također zanima sada, što je ispričao gospodin Dejan Anđus, da li možemo ovu tragediju u Grčkoj? Vidjet ćemo, naravno, vremenom će se klupko odmotavati i dobijat ćemo odgovore na mnoga pitanja koje nas zanimaju. A da li možemo da očekujemo neke vrste osveta? Upozno nas je gospodin Anđus sa njihovim međuljudskim odnosima, relacijama jedni između drugih. Pa, da li je ovo zapravo početak i uvod u neke početak. Nove probleme? Huliganizam nije juče izmišljeno. Navijači, huligani su počeli još 70-ih godina, 80-ih da haraju, da gospodare. Englezi su uspešno stali njima na put. Drakonske kazne. A što se tiče ovoga, Grci su prošle, preprošle godine, kad je isto bio međusobni obračun grčkih navijača, ubijen je jedan navijač, osuđeno je četvorica ili petorica navijača na doživotne kazne. Paf, kraj priče. Znači, nulta tolerancija. Samo nulta tolerancija prema ovakvim stvarima može to da zaustavi. Mi smo ovdje imali slučajeve obračuna po stadionima i dalje ima toga. I dalje, ali kao što je 99. je dečko ubijen na stadionu. Ispaljena raketa sa južne tribine pogodila navijača Zvezde na severnoj tribini, umro je, osuđeni su. 2007. mislim da je 7. Bila je isto neka tuča bodenje na stadionu, pokušaj ubistva, pljas, drakonska kazna. 2009. slučaj Taton. Tako je. Prva presuda bila, njih 12 je osuđeno na 240 godina. Kasnije je to smanjeno, ali su dobili kazne do 15 godina zatvora. Samo kazna. Mi imamo sad slučaj u Grčkoj. Imali smo slučaj da je navijač Zvezde ubijen u Istanbulu. Isto huliganski obračun. Napadi. Ni naši navijači nisu cveće. Bad Blue Boysi, Torcida, Kohorta. To je ono što ja znam još iz 80-ih godina šta je bio pojam huligana u bivšoj Jugoslaviji. Imali smo Armadu, isto navijači Rijeke, koji su bili ušminkani huligani, paljene baklje, pesme, ovamo, ovamo. Pričao sam malo pre kolegi, sećam se finale Kupa, Crvena Zvezda, Hajduk. Igralo se na stadionu Partizana. Iz Splita je došlo tada, mislim, oko 1500 navijača. Moram da kažem, onako pod navodima navijača, ti ljudi nisu navijači, to nema pojma. Njih je pratilo, na svakog navijača išlo, ja mislim, 3 policajca. I opet su pravili probleme po gradu, bili su u kavezu i sve to ne vredi. Ova grupa Bad Blue Boysa, bilo je zabranjeno da se ide na gostovanje, jer su već navijači Dinama pre par godina, prošle, preprošle, pravili probleme. Bilo je zabranjeno, da, oni su krenuli. E sad, da bi izbjegli varijantu da se dojavi Grcima da oni stižu, nisu išli preko Srbije. Nisu išli preko Srbije. To je moje pitanje. Kako su oni uopšte ušli u Grčku? Oni su išli preko Crne Gore, Albanije i ušli su iz Albanije u Grčku. U manjim grupama. A šta se dešava u tom slučaju? Evo, može urednik sportske rubrike da nam pomogne, to je njegov teren. Znamo da je UEFA pre desetak dana i više zvanično zabranila dolazak gostujućih fanova na njihovu teritoriju.
Okupili su se i stigli su u ogromnim količinama. Sad možemo da se vodimo i onom vašom pričom da su to možda dobrim delom i navijači drugog kluba, odnosno Grci, pa da ih je zato bilo toliko na tim snimcima sigurnosnih kamera. Ali da li je hrvatska policija bila dužna da obavesti Grke šta se sprema, ko dolazi, ko stiže ili to nije u njihovoj nadležnosti ili ih prosto ne zanima? U navijačkoj krvi, u njihovom genu, DNK ili kako god je, da pokušaju uvek da dođu na utakmicu i na stadion. Bez obzira na zabrane. Bez obzira na zabrane. To uvek rade. To od kad postoje organizovane navijačke grupe, njima je to prosto cilj, njima je to izazov da se pojave tamo ili na najdalje, najudaljenije moguće gostovanje da nekako organizuju put da se pojave ili tamo gde je zabranjeno da se pojave. Imali smo slučaj još 97. ili 98. čini mi se, ili kad je bila prva košarkaška utakmica Cibona Partizan u Zagrebu, tada svojevremeno da su uspeli osmorica ili devetorica navijača iz Beograda nekako da se promuvaju i da uđu u dvoranu u Zagrebu. Jel su preživjeli? Preživjeli su, ali zato što niti su se oglašavali, nisu uopšte, znači policija je došla. Nisu se priklonili, jel? Ne, policija ih je opkolila, shvatili su ko je došao, koliko ih je, i rekli su im, ostanite u hali, sedite, ćutite, ne smete bukvalno ni da ustanete, ni glasa da pustite. I oni su tako se ponašali tih dva sata koliko je trajala utakmica i to se tako završilo. Ali hoću da se vratim na ovo, znači... Njima je svima izazov pravi da se pojave i da odu tamo gde ih ne očekuju ili tamo gde je zabranjeno da se pojave. Međutim, ono što je meni, to će možda Milan bolje znati, ali meni je neverovatno da recimo hrvatska policija nije znala šta se sprema, jer siguran sam da policija u svakoj zemlji, pogotovo ovde kod nas na Balkanu, gde postoji par tih, u svakoj državi par tih ozbiljnih navijačkih grupa, siguran sam da imaju svoje i doušnike i ljude koji u svakom trenutku znaju šta se tu sprema, šta se tu kuva, šta su njihovi planovi. Neverovatno mi je da hrvatska policija nije znala, a ako je znala, neverovatno mi je da nije obavestila Grke, s obzirom i na odluku UEFA i na prosto dolazak jedne, kako se to kaže, bezbedonosno interesantne grupe osobe ili grupe koja će da se pojavi. S druge strane, taj njihov ulazak preko Albanije, imali smo slučaj, to je brzu reakciju samih Grka da su odmah sutradan ujutro posle ove tragedije koje se dogodila, smenjeno je 8 ili 9 policijskih oficira koji su bili zaduženi da prate po regijama, zaduženi za autoput koji ide od Janjine do Atine. Zato što je prosto i njima neverovatno kako su se oni kretali autoputema, da ih niko nigde nije prestrajao, legitimisao, zaustavio i uopšte shvatio šta se dešava i kako su se oni pojavili u tom broju. Informacije zvanične, sad ovde moramo da se, kolega Andžus je pomenuo tu teoriju koja se pojavila, da li je možda Grk na kraju ubica. Ono čega se mi za sada držimo, to je ono što pišu grčki mediji. Nažalost, nemamo tamo izveštača, nismo na licu mesta, nemamo izvore neke naše na koje možemo da se oslonimo, nego ono sve što možemo da radimo je da pre svega se oslanjamo na Grke, jer se tamo dogodila ova tragedija. Ono što oni pišu, što se vidi evo ovde i na ovoj našoj grafici, to je juče je objavljena informacija da je izvesni Domagoj Pezar, dečko koji ima 19 godina, da je on trenutno osumnjičeni i da je uhapšen na granici sa Albanijom gde je pokušao sa još šestoricom. On je pokušao da pobegne. Oni su pokušali kombijem nekim da se vrate nazad u Albaniju. Zanimljivo je da su petorica uhapšeni u Luci i Gumenica gde su pokušali da se ukrcaju na brod i da odu za Italiju, pa tako da pobegnu i da se vrate. Brojka koja opet kojom se barata javno u Grčkoj, sad da li je to... Baš policija, ja mislim da je objavila da je uhapšeno oko 115 valjda u ovom trenutku Hrvata i da se za još njih 40-50 traga, odnosno sumnja se da se kriju negde u Atini ili oko Atine i da smišljaju način kako da pobegnu. Da napuste teritoriju. Znači imamo, da li ih je na kraju u samom tom obračunu, u samom tom napadu, u vandalskom učestvovalo njih 200 ili 300 ili 350, pa da je tu onda bio određeni broj Grka, to ne znamo, to će na kraju krajeva oni utvrditi, ali definitivno sve ukazuje na to da je u najmanju ruku njih 150, a prva informacija je bila čak 250 Hrvata da je došlo iz Hrvatske u Atinu s namerom da pravi incident. A šta još pišu grčki mediji? Ja sam pronašla informaciju da pišu i o doživotnoj robiji, da se i to spominje kao potencijalna kazna. Nismo ravnopravni. Ja sam došao kao gost sa Novog Beograda, kolege su došle ovde iz kancelarije. Znači ja sam došao sa drugog dela grada, a kolege su došle iz drugih prostorija. Dakle,
Ovde su dvojica novinara Informera. Ali ovo je bilo moje pitanje upućeno vama. Ja sam došao da popijem kafu. A šta ste me pitali? Spominje se doživotna robija. Da li je realno da to bude potencijalna kazna? To su sve navodi koji kruže medijima u prilog onome što je rekao kolega Tomković, da nažalost nemamo nikog svog tamo i... Ovde pričamo anegdotski, pričamo sećanja i podsećanja. Kolega priča o utakmicama, ja sam bio na tim utakmicama. I to kad je poginuo taj Zvezdin navijač, bio sam na severu. Znači, ta raketa je proleta. Ja sam vidio kako leti ta raketa. Ne mogu se setiti ovaj presude, pravo da vam kažem. Bila je u tom trenutku, nije uopšte bila adekvatna. Da. Je li izazivanje opšte opasnosti nije bilo tretirano kao ubistvo? Bio sam i na ovom finalu kupa Zvezda Hajduk. Bio sam na oba, 1-0 i 0-1. Da, da. Teško je bilo. A bio sam i 80. godina kad je bilo po 15.000 navijača Hajduka, kada napune južnu tribinu na utakmici Zvezda Hajduk, ceo jug je popunjen Hajdukom i navijačima. A bio sam i na utakmici gde je bilo 15.000 navijača Prištine. Na sred Marakane, Zvezda ispala iz Evrope, pa kad je Priština dala gol, Vajdan je pobedila, pola stadiona je skočilo. To je danas nemoguće, gde su svi bili u plavim dresovima. Albanci, navijači Prištine, gde su u koloni ušli u Beograd. A bio sam i na Zvezda Panatinikos, kad smo prvi put videli organizovane Panatinikosove navijače, kad ih je bilo 20.000 na južnoj tribini, kada su preplavili Beograd, odnosno prezeleneli Beograd. Imate te snimke, to je 85. 6. godina. 3-0 bilo za Zvezdu, bio sam na zapadnoj tribini. Možemo ovako da pričamo, da zabavljamo publiku. Grci se ponašaju kao da su oni sada cvećke, kao da to nisu huliganske grupe. Dakle, što oni nisu stali na put svojim huliganskim grupama? Znači, vi kad idete na more, evo idete na Halkidiki, ne morate idete daleko u Atinu, pa ćete vidjeti te natpise, Arisova grupa navijača, Iraklisova, ta čuvena bira, broj 10 bira u prevodu gate ili ulaz. Vidjet ćete grafite Paukovih navijača, tamo se ne zalazi u deo grada Tumba gde žive Paukovi navijači, tamo Arisov dres ne može da prođe, žuto-crni. Oni se sada, ceo svet vrti oko toga, oko Bad Blue Boysa, oko Domagoja. Šta ćemo sa grčkim navijačkim grupama, šta ćemo sa ovim, da su oni rodonačelnici toga svega, da prošle godine je bilo ubistvo na grčkom stadionu, što je rekao kolega. Mi imamo to svake godine u Grčkoj. Dakle, navijači iz Soluna ne mogu da dođu u Atinu i obrnuto. Dakle, ovde se vrtimo u krug. Doživotna robija, o tom potom, pokazat će sudski proces, da li je bila samo odbrana. Znači, ovo još nije ni počelo da se odmotava klupku. To tako davanje doživotnih robija na masovki, tuči, to je isto pod velikim znakom pitanja. Drugo, kako promeniti Bad Blue Boyse, da napravimo prave Bad Blue Boyse navijače koji vole futbal u odnosu na Bad Blue Boyse koji su huligani, koji ne vole futbal. Dakle, mi sad treba promenimo tu kompletnu navijačku grupu. Da vam kažem još nešto, ja sam gledao iz neposredne blizine stana gde živim, kako se zove akciju policijsku, koja nije bila nigde u medijima, ja sam gledao svojim očima i to relativno skoro, prošle godine. Dakle, bio sam udaljen 20 metara, gde je naša policija vadila, pa jedno pola sata su vadili močuge od po 2 metra, koje su sve bile kao ovaj sto. Znači, ja sam gledao neposredno, znači, dvojica policajaca su ušli u bunker, u parku, u zemlju, i odatle su vadili, ja sam, pitao sam se dok će to da vade. Na traje to važenje, ja? Pa najmanje 15 minuta su vadili. Dakle, to je bilo, znači, nekoliko desetina ili čak možda i stotina tih močugi. I gledao sam neposredno, pred danom su držani ti navijači, njih je bilo bar 50, kako se zove, koji su držali pognute glave i tako dalje i tako dalje. Ne znam šta je bilo dalje sa tim procesom. Znači, radnja se dešavala pred mojim očima u noćnim satima. Prema tome, drugo, navijačke grupe nisu repa bez korena. Ovo što je kolega napomenuo, to jeste vrlo zanimljivo, kako to locirati, šta znači. Oni su, vi kad idete u Grčkom, ne zaustavljaju se turisti. Vi nećete primetiti nijednog policajca. To je turistička vele sila, to je neki zakon u Grčkoj da se ne uznemiravaju turisti. Vi krenete kroz celu Grčku, ne vidite kao ograničena brzina, vi ne vidite nijednog policajca, nijedna patrolna kola. Vi ne vidite bukvalno policajca u Grčku. Idite u bilo koje letovalište, nećete vidjeti uniformisanog policajca. Verovatno su u civilu. To je zaštitni znak Grčke, dakle, da ne uznemiravaju ljude. Dakle, to, ja to pozdravljam. To je za mene
Evropa u tom smislu. Dakle, te uniformisane države da na svakom ćošku stoji uniformisani policajac, taj afrički tip država, Severne Koreje, ovo, ja to ne priznajem. Prema tome, oni su vrlo vešti, oni se pretvaraju da su turisti. Ovde se ne radi samo o hrvatskoj policiji koja je i bezbednostnom sektoru Hrvata, pa znaju sve te vođe Dinamovih navijača, pa su ih oni propustili. Šta ćemo sa grčkim bezbednostnim sektorom? Šta ćemo sa albanskim? Šta ćemo sa crnogorskim? I pitanje uopšte u Crnoj Gori, ko čini bezbednostni sektor i tako dalje. Oni su zaobišli Srbiju znajući da će ovde biti locirani, to nama ne može da promakne. Dakle, na granici bi odmah BIA javila da ide sumnjiva kolona, jer to nije svadbarska kolona koju vidite, 30-40 automobila zagrebačkih tabli, a unutra nabildovana omladina u svakom automobilu po četvorica sličnih momaka, teško da je to, da su pošli na svadbu. Znači, naše službe bi to signalizirale. Oni su pritom to izbjegli da ne bi na pola puta bila sačekuša od Delija Grobara, ne znam, nija United Force i Blue Union, da ne nabrijam sve naše navijačke grupe, kao što se nedavno desilo Armadi, koji inače nije ni malo, kako se zove... Blaži su. Bio sam nedavno u Rijeci, ceo grad je u tim muralima Armada. Jeste u muralima, ali su ipak blaži, ono su na Torcidu. Tako da, ja lično ovako mogu, kažem da zabavljam publiku, ne znam, ne mogu da izvučem zaključak šta se traži. A šta bi bilo možda da su akteri zapravo srpski navijači? Zato što za sada i dalje nema nekih velikih reakcija, gotovo nikakvih. Onda bi bilo da su pravoslavci napali pravoslavce, a ne katolici pravoslavce, jer smo mi onda zaboravili kako su navijači Paoka izboli Zvezdine navijače u Solunu na utakmici Ari Zvezda, pre utakmici Ari Zvezda, kada je Bajević bio trener Arisa, pa je apelovao na Solunjane da to ne rade bratskom srpskom narodu. Dakle, po kvartovima su hvatali Zvezdine navijače, pa su izboli i oca i sina i tako dalje, pa su ispostavili da to nisu navijači Arisa, nego navijači Paoka koji su opet pobratimi s navijačima Partizana, i to se zaboravilo. Prema tome, dok je sveta i veka, toga će biti. Od kada je sveta i veka, toga je bilo. Ja ne znam koji mi treba ovde da izvučemo zaključak. Ja vam kažem, za to nema rešenja. Dakle, bez obzira što sad pričamo o ovome, ovaj slučaj vidjet ćete, ne daj Bože, ali nažalost vidjet ćete sledeće godine doći ovde u studio. Ne bi me čudilo da se ponovi takav slučaj. Što tiče Engleza, oni jesu to doveli u red, ali ne do kraja. Vi imate, pogledajte tamo na YouTube kanalu te tuče i tako da je, pravo je čudo da niko nije poginuo. Gledao sam skoro knockout navijač Chelsea, kako je nokautirao navijača West Hama. Dakle, bacio ga i u nesvest, mogao je da ga momentalno ubije. Kako ga je udario, tako je zaspao. Dakle, ja sam mislio, dok on leži u nesvesti, polumrtav, okolina se smeje i kao vau, ali ga je klepio. Dakle, radnja se dešava na engleskoj utakmici, londonski derbi pre 2, 3, 4 meseca. Prema tome, to što su oni, oni jesu suzbili to masovno, ali to da se desi bodenje u pubu, ili ti engleski navijači kad odu u Španiju pa se tamo sukobe u pubovima, oni imaju svoje pubove. Celtic Rangers, teško da nema takvih tuča i dan danas i tako dalje. Fenerbahče, Bešiktaš, isto. Turski navijači ne idu na gostujuće terene. Isto, uništen derbi, Fenerbahče, Galatasaraj. Nema navijača Galatasaraja na utakmici Fenerbahčea. Sad ću možda ja ovo da pitam jer sam žensko, pa onda tu strast prosto nemam u sebi i zaista je ne razumem. Ali zašto jedan sport i jednu lepu igru i sportski duh i fair play stalno provlačimo u nekim ovako nasilnim i problematičnim radnjama? Kako je uspelo da to sve bude jedan paket? Ko želi na ovo teško pitanje da govori? Na to nema odgovor. Na to jednostavno ne postoji odgovor. Uvek je bilo ljudi koji fudbal smatraju za više od igre. I navijanje je za njih više od života od igre. Ono što je, ne znam ko je od kolega spomenuo, to se živi za utakmicu, to se sprema. Pa i ovo sada što imate spremanje koreografije. I to je navijanje. Ali to je sve lepo. I zašto se samo ne zadržimo na tome? Ali veoma je mala granica između tog lepog i ovoga što se desi. Mi imamo... Englezi su počeli huliganizam. To stoji i to je ono, puf. Nekako su ga suzbili na stadionima. Van stadiona nisu uspeli, ali na stadionu napravi bilo šta, zna se šta te čeka. Istočna Evropa, grčke grupe,
poljske navijačke grupe, koje su ono... ja ne mogu da... Poljaci, kad gledam te snimke njihovih obračuna... Bugari, Česi. Holanđani. To je sve otišlo. U Holandiji nijedan derbi ne prođe da neko od navijača ne dobije flašu u glavu. Je. Molotovljevi kokteli, isto navijači Fenorda, Aksan. Napadaju druge... Što napadaju... Nemci. Po isto. Isto, to je jednostavno neka Drezden. Subkultura ili nekultura, sad kako ko... jednostavno drugačija pravila, to je pravilo gomile, mase. Pa jel postoje neki navijači koji su dobri? Ono da mašu zastavicama samo pa da i to dođu, je to. Da pripreme tu koreografiju da podrži. Deka i unuk nastavljaju to. U NBA ligi je tako. Jel? Da. A zašto je to tamo tako? Jel to viču. Do Amerike tamo ili do košarke? Defense i to je to. I onda kada Amerikanci dođu da igraju ovde, kada igraju derbi ili bilo koju utakmicu Eurolige, vjerojatno se predstavljaju. Prvi put ovako gledaju, levo, desno. Osim što na proslavi Denvera troje mrtvih. Na svakoj proslavi, kad uzmu titulu profi sportu, obavezno bude od tragedija, ja? Troje do sedam mrtvih. Dobro, to je problem je što veliki broj ljudi izađe na ulice i onda se tu dešava. Dešava se i da Nikola Jokić dobije limenku u glavu, mislim, zato što je neko se napio ili šta je već, pa mu je palo na pamet da gađa. Da pokaže ta ljubav na takav način. Jeste, otvoren je autobus gde je naš košarkaš sa suprugom i sa čerkicom. Nema tu sad nekog velikog objašnjenja, to će verovatno neki sociolog, psiholog ili ko već bi bolje... Ja sam teo, sinu, da ti predložim da pozoveš jednog psihologa da objasni tu... E, on će da reši. Ne da reši, nego da objasni jednostavno, nema rešenja tako kao što mi mislim, sad, to, kraj. Ne postoji to, ali da jednostavno objasni to razmišljenje gomile. Aha. Plemensko razmišljenje. Onda da ukinemo navijača, nema tu. Pa ne može se ukinuti navijača. Ali svakako Engleska treba, ono što su Englezi uradili, treba da bude svima neka vrsta zvezde vodilje kako treba da se reše problemi što se tiče samog stadiona. Ja sam nekoliko puta imao priliku da idem na te utakmice u Engleskoj gde se najnormalnije kreću navijači jedni među drugima oko stadiona. Naravno, niko ne može da spreči tuču u pubu, niko ne može da spreči da se na 20 km od stadiona negde na ulici sretnu i da se sukobe. Ali na samom stadionu postoje ona ograda koja, pritom oni nemaju ogradu kao što imaju naši stadioni, one velike ne znam, šipke i ostalo. Ne, oni imaju jedan malu ogradu, nisku, koja je visine možda metar, ali na njoj piše, kad prekoračite ovu ogradu, ne znam, 3000 funti je kazna i zaprećeni zatvor je, ne znam, ja sad, od 3 do 5 godina. I to se zna. I dešavalo se, čak je bilo nekoliko situacija gde se dešavalo da navijač, valjda pijan ili šta već u prosti gola, padne, preturi se preko one ograde, pa se i tad su engleski mediji pisali o tome, aha, da li će on sada bude kažnjen ili neće, da li se to podrazumeva, automatski, striktno se pridržava zakona da je on prekoračio tu granicu ili nije. Oni su na stadionima apsolutno rešili problem, ali s druge strane, da, ta vrsta nekakvog besa, nezadovoljstva ili već neke druge želje za dokazivanjem koju navijači imaju, oni je manifestuju tako što kad odu bilo gde van Engleske, e onda prave ogromne probleme, to imamo slučajeve na svetskim evropskim prvenstvima, tako je, oni tu se prazne, ali opet to sve zavisi od zemlje do zemlje. Imamo prekide u Švedskoj. A kako je Španija rešila? Pa oni su dosta neobična civilizacija, ja često odlazim tamo i... Zavisi, kad je utakmica Barcelona, Real je veći naboj, a kad je Barcelona, Real Sosijeda, dok ova su Baskijci u plavo-belim dresovima i niko ih ne konstatuje, dakle, zavisi, ali već kad je Barcelona, Real, baš da idete sa belim dresom među navijačku grupu Barcelone, malo teže. Ali Španija je to na jedan način rešila kako i zašto, vrlo su čudno društvo, ne mogu to da objasnim do kraja. Desilo se i tamo ubistvo navijača Atletico Madrida pre jedno 2-3 godine, a to je za njih bilo iznenađenje posle mnogo godina.
Što opet kažem, ne znači da možete u belom dresu Reala da prođete među navijače Atletik Bilbao, Baski i tako dalje. Prema tome, to je jedan fenomen koji traje sto i nešto godina. Dakle, mi imamo utakmicu Jugoslavije, Urugvaj, 30. godine, gde je policajac ubacio loptu u teren i dali su izjednačujući gol. Dakle, gde sudija ne sme to da poništi. Pre 91. Urugvajaca vi imate Brazilce koji su se bacali sa prozora samoubistva kad su izgubili od Urugvaja 50. godine, gde je selektor pobegao tako sa stadiona što se probukao u ženu i tako dalje. Mislim, gde je golman koji je primio gol više nije mogo nigde da radi taj Barbosa, zato što su ga svi smatrali malerom. Nijedna firma nije htjela da ga primi. Mislim, fudbal to je jedan fenomen i navijačke mase su fenomen i to je jednostavno nerešivo. Ovo je individualni akt. Vi ste sinoć imali utakmicu, Panathinaikos Marsej. Očekivali su se neredi u kom smislu, jer Panathinaikos je pobratim, jel tako, Dinama, a Marsej su pobratim i navijači AEK-a, pa kao tu će biti revanša, pa će biti osveta, ničega nije bilo. Na prepunom stadionu u Atini još je Panathinaikos... Na večeras Hajduk pao... Pa imali ste sinoć utakmicu Panathinaikos Marsej na prepunom stadionu, gledao sam ovaj izveštaj i taj gol pobedonosni Panathinaikosa, nije bilo ničega. Mi ne možemo da bajamo. Dakle, Torcida je još vatrenija nego Bad Blue Boysi. A ovi paokovi su po predanju još nezgodniji tri puta nego navijači AEK-a iz Atine. Prema tome, to su neke stvari. Meni je ono, u celoj ovoj tragediji, kažem, crni humor, meni je bilo smešno taj naboj, taj nastup odmah. Hrvati iz Zagreba krenuli na pravoslavce, na Grke, Ubica, Dinamov, navijač Bad Blue Boysi. Dakle, meni je to jedan prizvuk bio koji ovako... Jeste zanimljiv za publiku i za narod, ali to nikakve veze sa suštinom i sa istinom nema. Dakle, tu nikakvi katolici nisu napali braću pravoslavce, nego se radi o ovome, o čemu pričamo, ovde se vrtimo 40-ak minuta. Dakle, nema tu verske... 39, pa precizno. Dakle, to je... Ne mogu da izvučem zaključak, ne znam prosto, ne znam što bih rekao. Je li vaše lično mišljenje i kao nekoga ko prati... Baš zato ne mogu da izvučem zaključak. Grčku sportsku scenu i neko ko je navijač, kao što volite da kažete. Jel mislite da je ipak Grk bio taj koji je počinio ubistvo? Pa to se sad menja iz minuta u minut, znate. To je sad pitanje šta će tu službe i kako da obrađuje. To je sad pitanje javnog mnjenja tamo. Znači, tamo je panika, tamo je sada paranoja, vi imate tamo histeriju po novinama, to sada se i politika uključila. Vidjet ćemo. Znači, postojala i ta mogućnost, nisu iznenada i slučajno to rekli da može da se desi da je navijač Panathinaikosa. Oni su sigurno bili prisutni. Imate uhapšene Grke tamo. To su navijači Panathinaikosa, to nisu AEK-ovi navijači. Izašlo je sad ovo ime, mislim, i tako dalje. Ako je ovaj momak, on je mlađi, on je stariji, mlađi punoletnik. Mlađi punoletnik. Da, 19 godina. Znači, to je, nemojte da se podsjetim na onaj slučaj, se vi sećate naših momaka i onog američkog državljanina na moru i kazne koje su dobili naši omladinci u Grčkoj pre nekoliko leta. Pre nekoliko. Što nema veze sa fudbalskom utakmicom. Ima više, ima... Ali meni je s druge strane... To je 2017. Znam, i to je leto bilo, znam po nekom drugom pokazatelju. Meni je s druge strane simptomatično i vrlo interesantan način na koji hrvatski mediji izveštavaju. E, šta kažu oni, da? Pa, kod njih je retorika takva kao da se ovo dogodilo, ne znam, neki Bugari napali Rumune. Svako brani svoje. Sad oni izveštavaju o tome. Oni nijednog trenutka nigde nisu zauzeli stav kritički, krivi smo, tako je, ako se dogodio, ne. I ta teza o tome da je Grk ubica, ona se prvo pojavila u hrvatskim medijima, što je interesantno. Oni su prvi, to ja mislim da li, ajde da ne slažem, čini mi se Jutarnji list, ali ne držite me za reč, je prvi kao ekskluzivnu informaciju objavio njihovo saznanje da je u pitanju Grk. U grčkim medijima nijednog trenutka... ne postoji ta dilema da li je u pitanju Hrvat taj koji je potegao nož ili Grk. S druge strane, hrvatski portali, kažem, oni o tome pišu kao, eto, zamislite šta se još desilo navijačima Dinama, pa prave nekakve retrospektive s kim su se sve oni sukobili u prethodnim godinama ili decenijama, ali nijednog trenutka kao da predstavljaju problem, ok, naši navijači, navijači iz naše zemlje, su napravili toliko i toliko problema po Evropi. Ne, nego evo šta se njima još dogodilo. Pa onda, ne znam, nija, mislim,
prosto neverovatan je način, neverovatan je klub Dinamo iz Zagreba juče je izdao saopštenje u kom napada AEK i kaže vi koristite ovu strašnu scenu za vašu promociju. Mislim, kako bilo koji klub može bilo kakvu vrstu promocije da uradi na osnovu toga što je njegov navijač ubijen? Da. S druge strane, oni su došli, predstavnici AEK-a, na taj prvi sastanak sa UEFA-om i predstavnicima Dinama jutro posle tragedije i napustili su sastanak posle nekoliko minuta. Zato što prosto se u tom trenutku, ono što se nekoliko sati posle ubistva poveo se sastanak oko toga kad će da bude odigrana utakmica, da li će da bude sutradan, prekosutradan ili ne znam ja šta. Meni je sasvim razumljivo. I to je zapravo jedina reakcija UEFA, koliko sam uspela da propratim. To je isto jedina reakcija UEFA. To se negde nadovezuje iz moje vizure na ovo što si u jednom trenutku pitala šta bi bilo da se to desilo, da su navijači iz Srbije izazvali takav incident. Kad se dogodio slučaj Taton, pa to se digla cela Evropa da vrši pritisak na Srbiju, da se nađu svi koji su učestvovali u tome, da budu drastično kažnjeni, na kraju proizvod toga jeste bio ta ukupna kazna od 240 godina. Posle su sve popadale kazne, jer je bilo đuture kažnjavano. Jesu, zato što... Da je onaj 20. što je bio u jurišu, koji neposredno nije ubio, nije ga takao, da je dobio drakonsku kaznu, što ne može po zakonu. Apsolutno, upravo o tome pričam. Znači, bila je masovka politička da bi se dodvorili... A ovde sada imamo slučaj da niko ne pravi nikakav pritisak. Mi nemamo nigde nikakvu reakciju. Mi nemamo, kažem, od jednog trenutka se... Setite se, Partizan je bio pre koliko, 7, 8, 10 godina izbačen iz Evrope, jer su navijači na utakmici protiv Zrinjskog u gostima napravili velike incidente, napravili problem. Ali tu nije bilo dileme. Ovde je problem ako izbace Dinamo, onda retrospektivno što nisu izbacili grčke klubove za sve žive huliganske ispade, oni su rodonačelnici huliganizma, dakle uništili su derbije u Grčkoj, dakle njihove navijačke grupe, vi ne možete da prođete sa šalom Olimpijakosa među navijače Panatinaikosa da ostanete živi, to nema teorije, to se zna. Prema tome oni nemaju gostujuće navijače. Prema tome moraju prvo počistiti ispred svog dvorišta i tako da ne mogu da se oni nadovezuju, ja Grke poznajem i sad oni su sada u žalosti i sad odjednom oni zaboravljaju svoje navijačke grupe i sad cela priča je o Bad Blue Boysima, ja nisam ovde advokat Bad Blue Boysa, ali je smešno da oni ne spominju svoje navijačke grupe. Dakle, oni sami imaju taj problem sa tim, tamo molotovljivi kokteli rade, tamo se prevrću automobili, tamo se razaraju ulice kad su ti derbiji bili, tamo se odlažu derbiji, tamo se odlaže košarkaški derbiji, Olimpijakos, Panatinaikos, zato što ovi navijači Panatinaikosa bacaju ove, kako se zove, svetlosne ove efekte, bilo je bilo, već dve godine uzastopno je prekinuto finale Olimpijakos, Panatinaikos i par forfe je utakmica. Olimpijakos je dve godine prvak tako što se proglašava utakmica 20-0 beže sa parketa pre početka utakmice. Znači, oba finala njihovog grčkog košarkaškog prvenstva su prekinuta i kako se zove, za zelenim stolom je proglašen prvak. Ne može da se odigra utakmica. Navijači Panatinaikosa ne dozvoljavaju da na njihovom terenu Olimpijakos uzme titulu. Prema tome, dakle, to je sada sveopšta pristrasnost. Znači, mi možemo o tome da pričamo. Dobro, ali evo sad jedno pitanje za vas. Da su Grci došli u Zagreb i zabranili da se prisustvuju u utakmici i napravili ovakav haos, kako bi bilo izveštavanje u Grčkoj? Da li bi bilo isto ovako kao što se izveštava u Hrvatskoj? Možda ste tu pravo. Možda bi bio deo objektivniji. E pa, to je problem. Ali je pitanje, jer pogledajte kako oni sada to sve kriju i svoje navijačke grupe kriju. I sad AEK glumi žrtvu i tražili su odmah akt da prođu oni dalje u Ligu šampiona, a ja tražim recimo da budu izbačeni iz Grčke lige, su namestili prvenstvo. Ako ste pratili Grčko prvenstvo, oni su čekali derbi Olimpijakos Panatinaikos, samo da vam kažem, čekali su derbi Olimpijakos Panatinaikos, znajući da će Olimpijakos igra na krvi nož, jer je bio bod razlike, i ako Olimpijakos ošteti Panatinaikos, AEK je prvak. AEK je zatvorio sve utakmice, posljednjih 10 kola su sve pobedili i čekali su ishod u pretposlednjem kolu Olimpijakos, Panatinaikos. I ja kad sam vidio da je 1-0, znalo se u posljednjem kolu da će AEK biti prvak. Oni su sve svoje utakmice zatvorili, taj Melisanidis koji glumi Nevinarce, koji sagradio je taj novi stadion. Ja inače, kao u detinstvu sam navio za AEK od tih atinskih kluba, ne znam zbog čega. Posle vidim ova bratinja, dakle pre 30 godina toga nije bilo. Prema tome,
Znači, pretpostavljam da bi objektivnije izvještavali, ali nisam siguran. Ali je drugi problem, po meni problem, ovo je tek početak evropskih takmičenja u fudbalu. Šta će da bude za mesec, za dva meseca? Jel, možda ne bude ništa. Ne, možda ne bude, ali huliganske grupe se ugledaju jedno na druge. I žele zato uvijek... me i zanima šta je vaša procena. Šta može da bude večeras u Splitu? Ništa. Ništa, ja? Večeras u Splitu verovatno neće biti ništa baš zbog toga što... Jel to taktika za ovo sad što namerno rećemo? Dva događaja su blizu jedan drugom i zbog toga će biti povećana budnost i policije i svih aktera i sad je veliko pitanje da li će doći uopšte Grci u kojoj, u kom broju i sve ostalo. Ovo što ste vi pričali do sada, apsolutno sve stoji, ali to meni se čini da je to interni problem Grčke, jer za sve to vreme dok oni prave tolike incidente i probleme i prekidaju prvenstvo i fudbalsko i košarkaško, za sve to vreme imali smo i utakmicu relativno skoro pre nekoliko godina Partizan Olimpijakos. Opet bez obzira na te bratske relacije navijača Zvezde Olimpijakos i svega, mi ni u Humskoj ni u Atini nismo imali nikakve ozbiljne incidente. Oni prekidaju, to je apsolutno tačno, oni već godinama prave strašne nerede na košarkaškim utakmicama. Prošle sezone, sada, pre 2-3 meseca je bila situacija da su ispaljivali rakete dok su igrači iz autobusa pokušavali da uđu u dvoranu. Ali ni jedna evroligaška utakmica nije prekinuta zbog takvih incidenata. Znači, mislim da je to problem koji, znate, to je ono kao, možda ću da banalizujem suviše stvari, ali to je kao kad imate malo dete. Ako mu vi kući sve dozvolite, on će kući da vam se popne na glavu, da sruši televizor, da razbije luster i ostalo, ali ako ima strogu vaspitačicu, on će u vrtiću da se ponaša po svim pravilima i po svim merilima kako moraju da se ponašaju sva deca. E tako u velikoj meri se ponašaju i Grci. Izuzetno su temperamentni, izuzetno su problematični, pogotovo kad su kod kuće i kad su u svom dvorištu. Ali onog momenta kad se dešavaju međunarodna takmičenja, nismo imali do sad toliko slučajeva da su se oni toliko, ne znam, isticali i da su pravili, ne znam, kakve probleme. Kako, bilo je, imate more ubistava, imate mnogo žrtava. Među grčkim navijačima, pogledajte tamo, prilistajte. Ne, u Grčkoj da. U Grčkoj kad igra između sebe. Znači imate gomilu ubistava gde je navijač Paoka ubio navijača Arisa i tako da. Tako je, to se dogodilo u februaru 2022. u masovnoj tuči navijača Paoka i Arisa, ubijen je navijač Arisa. I to je ono što je Milan pomenuo malo pre. Zbog toga su promenili zakon i odlučili da navijačke obračune tretiraju na poseban način i sve ono što se smatra navijačkim obračunima da tu za ubistva koja se dese u takvim situacijama može da se odredi, koliko smo mi juče uspeli da vidimo, može da se odredi čak doživotna robija i mlađim. A inače su i navijačke grčke grupe ustale protiv tog zakona, smatrujući ga političkim, oni preziru grčke političare, oni da se dodvore masama, sada za sve daju doživotnu robiju. Ja sad vama kažem ono što bi se reklo pravnički, ne možete da date doživotnu robiju baš za svako ubistvo. Dakle, imate planirano ubistvo, imate iz nehata, imate i tako dalje i tako dalje. Prema tome, znači imate gradaciju, imate i 15 godina i 20 i 30. Ovde se koliko konfete, kako se desi ubistvo. Ne, ali samo nešto mora da vas prekinem. U Grčkoj jeste doživotna robija, ali doživotna robija znači da on ne može da bude u zatvoru manje od 10 godina. Posle 10 godina se vrši procena. Aha, znači to što je neko osuđen kod njih na doživotnu ne znači da će biti... Ovo je zakonski minimum, a... Da. To se kaže doživotna robija, ali zakon predviđa da oni posle 10 godina već mogu da traže uslovni otpust. Aha. Uslovno izlazak. To ima logike, to 20-godišnjaci ima logike. Nije to kad ih osude, znači oni kažu doživotna. Posle 10 godina, ajmo da vidimo da li si se ti popravio. Znači ovaj momak koji ima 19 godina, u slučaju da zaista bude osuđen na doživotnu robiju, kao što pišu grčki mediji, 29 godina. Sa 29 godina ostvaruje pravo na taj neki... Ali kad izađe iz tog zatvora... Posle 10 godina, ta je druga ličnost. Ne izlazi se iz zatvora bolji. Ne izlazi se ni posle 2 meseca iz zatvora. A kamoli posle 10 godina? A grčki zatvori su... Zaboravio kad je rođen. Grčki i turski zakoni su pojam tih, ajde da kažemo, loših uslova. To je namerno maltretiranje, 24 časa, to ne može se drži. A što se tiče večerašnje utakmice, da. Što se tiče večerašnje utakmice, čak navijači Hajduka će se solidarisati, evo dajem neku prognozu, ako čisto za publiku. Solidarisati će se navijačima Dinama. Iako se najviše na svetu mrze Turci, Nedbobojci, oni će da zatraže pravdu za konkurentske Dinamove navijače. Zapamtite što vam kažem, vidjet ćete transparente u Splitu koji će izraziti solidarnost sa Dinamovcima.
pravda za Domagoja. Grcima je takođe večeras zabranjen dolazak, jel? Ili nije? Ja mislim da jeste. Jeste, jel? Jeste, jeste. Svi zabranjeni. Znači, niko ne sme nigde, jel? Letelo bi se u more. Da. A ono što sad ubistvo i tragedija koja se ovako završila je jedno. To policija rešava, sud, tužilaštvo, vidjet ćemo šta će se sa time dešavati, odnosno ko je koga ubio. Da li će uopšte Dinamo... Zna se ko je ubijen, ali samo se ne zna ko je ubio. Ko je ubio, da. Ono što me zanima jeste da li će Dinamo biti kažnjen bar za taj prekršaj zato što su bili opomenuti da je njihovim fanovima zabranjeno da dođu, a došli su. Kako se na to gleda? Pa neće. Nisu ih organizovano vodili? Neće. Smatraće se da ih nisu organizovano vodili, da samim tim ne snose nikakvu odgovornost, nisu preuzeli odgovornost. U onog momenta nisu, znači, verovatno, ne verovatno, nego gotovo izvesno, oni nisu tražili od AEK određeni kontingent ulaznica da bi ih podelili svojim navijačima, to automatski znači da nisu organizovali. Znači, u principu... U principu, to što se dogodilo van stadiona, pritom veče uoči planiranog početka utakmice, tu klub kao klub nema nikakvu pravnu odgovornost. Tu je ono što smo pominjali u jednom trenutku, neka vrsta, ajde da kažem sad, ako to uopšte i postoji kao kategorija, neka vrsta moralne odgovornosti i neka vrsta tog javnog nastupa koji je, ja mislim, trebao da bude malo drugačiji od strane Dinama. Ali okej, oni sada će naravno da... Svakom klubu su vrlo bitni njegovi. To ne smije upravi Dinama da uradi zato što bi se plašio da hoda gradom Zagrebom kao izdajnik koji je... Svakom klubu su bitni njegovi navijači, to je normalno, oni žive od navijača, njima je bitna i podrška navijača i kupovina ulaznica, da dolaze ljudi na stadion, pogotovo što je taj Dinamo godinama se mučio da vrati. I ekipa na vlasti obračunali sa Mamićem, ali i sa Bad Blue Boysima nisu. Dakle, to je pokazatelj, što bi se reklo kolokvijalno, ko je veći mangup. To što je ovaj mislio da je veliki mangup, na kraju završio u izolaciji tamo u Hercegovini, ne može da ide na more, do kraja života namerno ga kinje i maltretiraju, ponižavaju i njega i Burazera, pričam za Mamić, a Bad Blue Boysi šetaju slobodno Zagrebom. Da, ali kad se igra derbi Hajduk Dinamo, kod njih je to na nivou pripreme vojne operacije. Da, apsolutno. Lakše su se obračunali sa Mamićem koji je ostavljao utisak kao jedna je ovako i biznis i mangupske ličnosti, kao što vidite, satran je u mišiju rupu. I ne postoji više. I ne postoji, izbrisan gumicom, a Bad Blue Boysi postoje i ne postoji niko u upravi Dinama ko bi osudio bilo kog od ovih Dinamovih navijača tamo. A da li to znači da onda zapravo su huligani ti koji drže sve konce u rukama? Pa, huligani su, ako ih zovemo huligane, ja... Navijači, navijači. Ne, pa ne, u pravu ste i da i ne, da vam kažem. Prvo, navijači nisu obična kategorija. To ljudi ne znaju, to obični smrtnici ne znaju, pojednostavljuju stvari kao huligani i navijači. Prvo, mnogo su dobro obavešteni. Drugo, dobro su pripremljeni i strenirani. Treće, mogu da rade najosjetljivije poslove za državu koje obični smrtnici ne mogu da rade i čak najveće što postoji, znači tu jedna nepravda, ne možeš da im daš ovaj orden. Znači, rade državne poslove koje običan smrtnik ne može da radi, u to budite sigurni, koji su neophodni svakoj državi. I ja to znam iz, kako se zove, iz mog načina i poimanja života i tako dalje, i mojih kretanja u životu. I da vam kažem, oni imaju akcije gde zaslužuju i orden. I to ozbiljan orden. Pošto smo mi navikli da pričamo o narodnim herojima, ratnicima i tako dalje, verujte mi da naši navijači ili uopšte navijači imaju vrlo često, kako se zove, najosjetljivije, kako bih rekao, državne poslove ili državne zadatke obavljaju. Prima tome, to važi i za hrvatske navijače i Bad Blue Boysi mogu uvek da posluže hrvatskoj službi, hrvatskoj policiji, hrvatskoj državi, tako je. Prema tome, radije će da otpadne jedan Mamić iz igre koji orgija sa pevačicama i tako da je, nego što će Bad Blue Boysi dati. Bad Blue Boysi, to su, ta grupa je 1991. Oni su započeli, oni su bili ona udarna igla početka rata u Hrvatskoj. Zato što u Hrvatskoj u tom trenutku 90% policajaca su bili Srbi, Ličani.
i bilo je potrebno da Hrvatska država se obračuna sa Srbima u policiji. I kako? Eto, dođe derbi, Zvezda, Dinamo, Bad Blue Boys i napadaju policiju. Zato su zaštićeni kao bijeli medvedi. Sve je tačno. Imate armadu koja je izginula. Ako ste možda bili u Rijeci, pa kad prelazite onaj most hrvatskih branitelja, namjerno da je napravljen da škripi da biste obratili pažnju, i tamo imate spisak poginulih Riječana. Riječana, navijača. Uglavnom proitalijanska imena, što je posebna priča, da oni iz Rijeke idu da ginu u Vukovaru i tako dalje. To je ta 17. brigada zvana Zmajevi. Vi ćete naći od 100% poginulih 70% ove armade. Da. Znači, ovo je 30% policajaca. Prema tome, navijačke grupe su daleko od toga da su repa bez korena, ponavljam još jednom, i da su pali s neba. Da. I ovdje će biti razmena, i politička, i tako dalje. To doživotna robija. Biće tu trgovina. Pa juče, koliko sam probratila... A Popić je doživotno robio grčki navijač, pa ili kasnije. Već je juče ministarka sporta i turizma, ili kako se već zove, da, Hrvatske je odmah pozvala kolegu iz Grčke i tražila je, rekla je da učestvuje u žalosti, kako sad već to izjavila, saučešće i ostalo, ali je tražila, pazite, u trenutku dok grčki mediji pišu uveliko o doživotnoj robiji, dok se pojavljuje izjava da li njihovog advokata koji ih po službenoj dužnosti brani, kaže ja branim organizovanu kriminalnu grupu, utoliko se javlja hrvatska političarka, ministarka koja traži, kako je rekla, primerenu kaznu. E sad, lako je protumačiti šta znači u tim okolnostima primerena kazna. Znači da ipak to bude neka blaža kazna, da se ne ide sa maksimalnim kaznama, da se ipak to malo ublažiti odnosi, da bismo mi nastavili bilateralne odnose kakve imamo i tako dalje. Da, Evropska unija je ostao. NATO, Evropska unija. To je taj nivo saradnje. Razapili bi. Nas bi, ali kad budemo u Evropskoj uniji i u NATO paktu, pretpostavljam da neće, ali da bismo bili, uslovi su takvi na koje ne možemo sada da pristanemo, tako da je vrteška. I za sam kraj, moje posljednje pitanje, da li za situaciju u Grčkoj, pošto pretpostavljam da oni između sebe znaju ko je kriv, da li možemo da očekujemo neku osvetu? Jel se tako rešavaju stvari u tim navijačkim, huliganskim krugovima? Nema cinkaroša. Nema cinkaroša, ali osveta postoji. A ovde, u krajnjem slučaju, lako će se utvrditi nož kojim je ubijen taj Grk. Gde je on trenutno? Je li se nešto zna po pitanju toga? U smislu nož, policija je pronašla? Nož je pronađen. Pronađen je, on je na veštačenju. Zbog toga su oni izašli sa ovom fotografijom lične karte, osobne iskaznice, kako piše, ovog Domagoja, jer su na nožu pronađeni njegovi otisci. To je fenomen da nisu stigli da bace nož u more i to... Pa zato što je to bila frka panika. Sve to lepo, oni sve to organizuju, ali u trenutku kad krene to, od organizacije nema ništa. To je tačno. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili moji gosti. Molim lepo. Idemo na brze vesti, a nakon toga sledi kolegiju.